Sarpijeva svinjska butkica iz Rerne. Pogledajte kako izgleda. Ako vas zanima kako sam ovo napravio, ostanite do kraja ovog videa i uživajte u istom. Evo što nam je potrebno za današnji recept. Ovdje imam svinjsku butkicu, 1,750 kg. Lepo sam je oprao i zasušio. Sada ću da uzem ovako sa oštrim nožem i da zasečemo ovako do mesa. Sa ove strane. Evo kao što vidite. Znači ne mnogo duboko, nego bukvalno do mesa. Evo ovako. Sad ću to da uradim i sa druge strane. Znači trebate da imate oštar nož. Kao što sam ja ovaj moj naoštrio, a ako ne znate kako s oštre noževi, imate u gornjem desnom uglu tutorial kako da naoštite nož. Možete ovo i skalperom, ako nemate oštar nož. Evo kao što vidite, isekao sam s ove strane i sada ću da začinim ovu svinjsku butkicu. Uzet ću ovako jednu posudu, kao što je sad ova vatrostalna, stavit ću ovu foliju dole, ako nemate i ne morate, nije obavezno. Sada ćemo, koristit ću so, imam ovdje beli luk i imam 2 grančice ruzmarina, a vi možete koristiti začin koji vi volite. Sada ću prvo da posolim sa svih strana, ovako dobro da utrljam so u ovu butkicu. Lepo ćemo da utrljamo ovu so i ovdje ovako gdje smo zasekli. Kao što vidite, nećemo da preterujemo. Sada ćemo ovako da izbušimo par rupa u ovom mesu i tu ćemo da gurnemo ovaj beli luk. Znači to kod mene ovdje zovu špikovanje mesa, sad ne znam odakle me vi gledate, napišite mi, volio bi da znam i kako se to kod vas zove. Znači ubacit ćemo ovako beli luk u te rupe, tu možemo i so da ubacimo isto tako. Evo ovako. Imamo još 2 čena da ubacimo. Kao što ja to sad radim. Da napravim još jednu rupu. I evo. Ubacim i ovaj čen belog luka. Evo ovako. Sada ću da isečem ove grančice ruzmarina. Ako ne volite ruzmarin, ne morate da ga stavite. Evo, stavit ću ovako dole. I stavit ću ovako odozgo. Evo, ovako. Ja ruzmarin baš volim, on je aromatičan i zdrav. Evo, još malo ću da stavim soli. Sada ću ovo lepo da zamotam i da ostavim preko noći. Ne žurim s ovim receptom. Znači ovo ću tek sutra da spremam. Ovo će sad da ide ovako u frižider do sutra. I onda nastavljamo ovaj recept. Evo nakon što je ova butkica odstojala u frižideru celu noć, sada ćemo da je otpakujemo, a pre toga sam uljuštio jednu glavicu crnog luka, jednu veću šargarepu, imamo i par čanova belog luka, imamo lovorov list, imamo jedno crno pivo. Sada ćemo prvo na dno ove vatrostalne posude da stavimo malo ulja. Pa ćemo da isečemo luk na krupnije komade. Gdje će bukvalno ova butkica da leži na tom luku. Eto, čisto da se ne bi zalepilo. Sada ćemo to da ubacimo ovako i veće komade šargarepe.
Ubacit ćemo i ovaj beli luk. Sada ćemo da opakujemo ovu butkicu. Evo vidite, znači ostavit ćemo i ovaj ruzmarin. Nekada dole. Ubacit ćemo par listova lovora. Ubacite i biberu zrno, ja trenutno nemam, nažalost. Nije to toliko ni bitno, vidjet ćete zbog čega kasnije. Evo, ovako ubacit ćemo par listova lovora. Sada ćemo to da zalijemo sa ovim crnim pivom. Sipat ćemo dole. Znači pola ovog piva. Ne mora više, pola popite vi. Sada ćemo dodati i malo vode. Ne mnogo. Evo pogledajte. Čisto da ima dole tečnosti. Sada ćemo to da prekrijemo sa aluminijumskom folijom. Evo ovako, ide u rernu na 180 stepeni na 2 sata. Znači poslije sat vremena ćemo samo da okrenemo ovu butkicu. Evo ovako, dok se ta butkica peče, mi ćemo da pripremimo premaz za tu butkicu kasnije. Ovdje imamo crni biber, malo slatke paprike, senf. Sada ćemo da dodamo kašikicu meda, da bi dobio lepu karamelizovanu boju, med, i sipat ćemo malo maslinovog ulja. I sada ćemo to sve da izmešamo. To će biti preliv za butkicu. To možete i kasnije da napravite, evo ja sam napravio odmah. Znači sat vremena se peče, nakon sat vremena ćemo butkicu da okrenemo. Vidimo se za sat vremena. Evo da vidimo nakon sat vremena kako ova butkica izgleda. Pažljivo da skinem ovu foliju. Evo pogledajte. Sada ću samo da je okrenem na drugu stranu. Pažljivo. Da se spremi sa obe strane. Pa ćemo da je pustimo još sat vremena da se kuva. Evo kao što ste vidjeli, okrenuli smo, sad vraćamo u rernu na još sat vremena. Tako da vidimo se za sat vremena. Evo da vidimo kako je ispala ova butkica nakon 2 sata spremanja. Evo pogledajte. Sada ćemo da je izvadimo. Evo sad ovu butkicu moram da izvadim odavde u ovu tepsiju koju sam obložio pek papirom. Stavit ću pauzu da se ne uprskam skroz. Evo izvadio se. Sada što smo napravili onaj premaz, sada ćemo lepo da premažemo ovu butkicu sa svih strana. Ovako lagano. Med, paprika, senf i biber. Evo kada sam premazao celu butkicu sa svih strana, vratit ćemo u rernu i podići ćemo temperaturu rerne na 220 stepeni narednih 20 minuta, pa ćemo onda da okrenemo ovu butkicu posle 20 minuta. Vidimo se za 20 minuta. Evo nakon pola sata šta smo dobili, sad ćemo da okrenemo ovu butkicu. Da se lepo zapeče sa svih strana.
Malo je vruće. Evo da vidite kako izgleda. Još pola sata ide u rernu na 220 stepeni. Da vidimo šta smo dobili nakon 3 sata. Evo pogledajte kako izgleda, sad ću da je isečem da vidimo kakva je iznutra. Još je vrela. Kako miriše, ne mogu da mu opišem. Pogledajte, kakav divan komad mesa. Ovo možete da jedete uz prilog koji vi želite. Ja ću napraviti neki pire krompir. Uz ovo mislim da će ići ok. Evo pogledajte kako je mekano. Evo vidite. Kako lepo. Mekano. I pečeno. Evo vidite iznutra kako izgleda. Nema laži, nema prevare. Ako vam se svidio ovaj recept, lupite like. Komentarišite nešto, zapratite me ako već niste, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom od sljedećih videa, puno pozdrava od Sarpija.